veče, dragi gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije O poznatima. Buran vikend je iza nas, a ni ružno vrijeme, katastrofalne poplave, pa čak ni otkazani nastupi nisu nas priječili da vam donesemo nove glamurozne priče i ekskluzivne informacije. Javne ličnosti, naravno, ni ovog puta nisu uspjele da sakriju ništa od nas, jer ošto oko naše kamere vreba svuda i uvijek. Dakle, nećemo gubiti vrijeme, prelazimo sa riječi na djela. Marina Visković ovih dana ima mnogo razloga za slavlje. Njena nova pjesma Boleću te zauvijek ušla je u trending, pripreme za novi album privodi kraju, a promijenila je i tim saradnika, te ne krije da je sada konačno sve došlo na svoje mjesto, baš onako kako je i željela. Pred glamuroznu kameru stala je u atraktivnoj zelenoj haljini, nikada boljoj formi, a novom pjesmom poručuje Mrzim kad se zaljubim. Idemo na utiske. Ne volim kad se zaljubim, znam to više nije stvarno. Čitaj mi sa usana ili da ti šapnem da to što želiš nisam ja. Marina, ovo neće biti uobičajena najava. Molite, ne boj samo nešto uobičajeno. Neću ništa uobičajeno, zato što si ti tako spontana, a meni je već u glavi tvoja nova pjesma. Ovako odmah, moram to ti kažem. Hvala ti, to mi je jako drago. Zaista, ta informacija me raduje najviše, morate priznati od svega. Vratila si se na velika vrata. Konačno i stvarno sa pjesmom koja je toliko iskrena, toliko nekako pogađa sve nas žene, ja sam se pronašla, a i mislim da je to tvoja himna. Pa, definitivno, pričala smo sad malo, radim na novom albumu. Baš sam se, da kažem onako, pošto sam bila poprilično latentna svih ovih godina i nekako ne mogu da kažem da mi je sada karijera bila onako najvažnija, ali sada se to promijenilo stvarno. Hoću da iz sebe negde izvučem maksimum i prija mi. Jednostavno mi prija da snimam taj album, da radim na novim pesmama sa svojim kolegama. Tako da rešila sam da ceo taj album zapravo bude iskren i da negde manje više budu sve moje priče. Mislim da će me publika i upoznati dosta kroz taj album, tako da biće jako zanimljivo. Mislim da je to jedino, da kažem, ispravno i ja drugačije stvarno ne znam. Mislim da treba negde da osluškujemo sebe i da ne pratimo nikakve trendove i da budemo negde svoji, autentični i da to je uvek dobra stvar. Tako je, ti si poznata po tome da ništa nikada nisi radila pošto po to. Imala si ti faze kad se povučeš, ali nikad ovoliko dugo. I stvarno si nam nedostajala. Zašto si baš odlučila da nekako se utišaš i da negdje karijeru po prvi put gurnaš u drugi plan? Da, moram ti priznati, evo sada iskreno, nikada nisam to pričala, malo sam se ja pogubila. Pogubila sam se u svemu tome i napisala sam skoro neku izjavu na Instagramu, u svemu tome šta sam ja, šta se očekuje od mene, šta se traži, nameću se raznorazne stvari i ja sam videla da ja za to nisam. I nekako sam se sklonila i moram priznati da ja stvarno najviše volim na svetu muziku, uživam u svom poslu. Od kad znam za sebe, ja sam želela da se bavim ovim poslom, ali negde sam se ja sama sa sobom pogubila i nisam htela, radila sam dosta stvari kao eto čisto da bi nešto izbacila i to je velika greška. Htela sam prosto da se osamim, da negde sama sa sobom vidim šta ja zapravo želim u mojoj publici, da pružim koji su to ljudi koji dolaze na moj nastup. Šta oni od mene očekuju, koje ja njima priče pričam, da li oni očekuju vrhunsku muziku, da li očekuju vrhunski performans, da li očekuju da se ja uskladim sa njima, da nađem svoju ciljnu grupu i da prosto se negde vratim sebi. I naravno na tom putu mi je najvažnije da sam našla prave ljude, malo smo pričali. Nove saradnike. Tu je Vuk Matić koji je fantastičan kompozitor, pre svega on je operski pevač, tako da je dečko iz muzike i cela ekipa koja je sa njim u studiju Love, kao i Angelina, malo smo je sad ispominjala i mnogo sam je zahvalna, ona je zapravo i pogurala celu ovu pesmu koja je nastala spontano, jer zapravo nije nastala spontano, ja sam htela da bude takva pesma. Ispričaj, molim. Da, jer ja sam došla u studiju jedan dan nervozna i rekla sam Vuku, ja mrzim kad se zaljubim, jer je taj osjećaj tako nervozna.
nervira, jer ja idem luda gradom, ne mogu da razmišljam, neraspoložena sam, ne mogu da se fokusiram na posao, jednostavno ometa me taj osjećaj. I reko, baš me nervira, ako kad sagledam taj osjećaj u sebi, smeta mi. I ja kažem, njemu baš ti drapišaš me, i reko, pesmo mrzim kad se zaljubim. Kažu, pa dobro, mogu, idem na more, on je bio na plaži, otpava mi ovu pesmu, posao mi idem u snimak. I ja sam isto tad bila ono, u Crnoj Gori, odmarala i ja sam onako čula, rekao, aj kad se vratiš idemo u studio to da probat ćemo je. Prosto samo postavi je tamo u programu i ja sam ušla da je otpevam i onda kad sam izašla, bukvalno... To je to. Bukvalno to je to. Zato ne ljubi me, samo sam iskrena, ne ljuti se. Ispred mene sve je ravno, sve se srušilo davno, nisam navikla na sve. Tako da, eto, ništa se ne dešava slučajno, ni sam taj ceo proces, ni moj put do Vuka, ni Angelina koja se tu zadesila, koja je stvarno, mnogo sam joj zahvalna, ona je pretalentovana devojka i predivna osoba, ovaj, koja je onako nesebično i osmislila je spot i našli smo bukvalno sve za dva dana da ta pesma što pre izađe i vidim, jako sam srećna, moram priznati, zbog reakcije, ništa nisam htjela da nešto kao to guram i forsiram na silu, našla je put do publike i dosta su me podržale i kolege i dosta sam dobila pozitivnih kritika, evo malo pre smo i ćaskale, stvarno baš vrlo, vrlo malo, skoro ni malo negativnih nekih komentara, tako da eto, to je stvarno uspeh za mene. Za divno čudo. Pa da, za divno čudo, no, pa. Stvarno da. Ne znam da li je to problem. Ne, nego iskreno, po prvi put ti se stvarno vjeruje i mnogo mi se dopada ova neka nova Marina, da. Zrela Marina. I vidim po tebi da si se stvarno pronašla. Da. I srećna sam. Pa zapravo paradoksalno je zato što ja kada sam se pojavila na estradi, dakle, u nekim ranim 20-im godinama ja sam imala preozbiljne pesme, kao što su Superheroj, mislim, kao što je... Ali su zemlji. Jeste, da, ima tu dosta pesama i stvarno su bile ozbiljne i negde teške za jednu... gde sam grešila, za jednu devojku od 20 godina. Jesi ih osjećala? Jesam. Ja sam njih osjećala, da, i zato su one i postale takve pesme i dan danas mi ljudi traže njih. Ali I negde sam stvarno osluškivala publiku, ja stalno... ona pitanja na Instagramu i gomila pitanja, ja odgovara, jao, kad volimo ono, staru Marinu, taj neki fazon i to stvarno nedostaje ta neka muzika. I ja sam onda rekla da ja ne mogu da budem nešto što nisam i ne mogu apsolutno, zaista, zapravo uopšte ne gledam estradu, stvarno ne pratim ko šta izbacuje, ko šta radi i mislim, poštujem i volim sve, ali ja uvijek želim da budem negde svoja i da se pronađem prosto mimo ostalih kolega i koleginica. Tako da, eto, ići ćemo tim putem. Kao što sam rekla, stvarno želim da ovaj album bude pre svega iskren i da bude onako iz mog srca, da dam, da, poklon, bukvalno poklon mojoj publici, da dam najbolje od sebe i bez i malo foliranja. Hoću da budem ujedina, nek čude se ko da sam luda i nek sam imala baš upravo taj jedan period kad si stalno izbacivala neke pjesme koje nisu prolazile baš iz tog razloga jer ih možda ni ti nisi osjećala, a možda druge strane publika te ne vidi tako. Mnogo je važno da vam publika veruje i mnogo je važno kada ste iskreni. Naravno, ne možete uvek da udovoljite i da, mislim, postoje stvarno pjesme od mojih koleginica koje su, eto, postoje, da se nigde nisu sviđale izvođačima, su postale veliki hitovi. I eto to... Pravilo je da nema pravila, ali ja ne bih se igrala tako. Zaista mislim da treba da se uključim ko što ću se uključiti u svaku pesmu, u svaki aranžman i tekst i bukvalno ćemo ga prerađivati dok to ne bude to što ja mislim da je najbolje. Da. A šta si tek para dala? Ajmo o tome da pričamo. Stvarno si mogla 3-4 stana da kupiš. Šta si našla da pričaš o parama? To sam sve potisnula i zaboravila i otpustila.
preboljela. Pare su otišle, pare su otišle, doći će nove pare. Meni padaju pare s neba, ja to svaki dan pričam, tako da... Ako se pojutru dan poznave, a ako se po ovoj pjesmi tvoj album nazire, možemo da kažemo da će biti, boga mi, para, srbe, srbe, dlanovi. Boleću te zauvijek. Marina, šta misliš, ćeš boleti s tvoje bivše zauvijek? Da li boliš, jel se javljaju, jel ti šalju poruke? Pa... Ne znam šta da ti kažem da to pitanje... Iskreno mi reci. Iskreno mislim da. Koga ti ne bi boljela, ženo? Mene bi boljela, a ne muškar. Mislim da ih bolim. Ali dobro, Bože moj, život ide dalje. Sve su to epizode u životu koje se prevaziđu i idemo dalje. Mislim, koga ova butka ne bi boljela? Molim te. Pa, prvi butka je tu najbolji. Najmanji problem, jel da? Jesi li... Da li se kaješ možda zbog nekih veza? Ti generalno nisi imala puno veza, imala si ozbiljne veze koje su trajale toliko dugo, ali opet s druge strane bila si mlada. Jel se kaješ na neko vrijeme koje si izgubila neke ljude ili... Ne kajem se... Kajem se za neke moje izbore gde sam... pokušala da nešto ja možda isforsiram jer bi se učinilo da je to dobra ideja i da je to. Ali u principu i ne kajem se. Sve su, naše iskustva su zapravo zaista lekcije koje nas uče i grade nas da mi sutra budemo osobe kakve treba da budemo, jer niko ko nije imao nikakva iskustva ne može da se prosto formira jednu stabilnu ličnost. Tako da ja sam zahvala na svim mojim iskustvima. One će mene odvesti, mislim, do tog muškarca koji meni pripada i to će definitivno biti tako ili nikako, iako to ne bude bilo, Bože moj, nije smak sveta. Samo do kraja života. Pa naravno, ili će biti tako ili neće biti nikako. A jesu li umjeli da te vole na pravi način? Evo, mislim, ok, fizički izgled stavljamo na stranu, ali ono što si ti unutra je mnogo važnije i veće. A pored tvog izgleda, znaš, muškarcima, ne znam da li oni to na pravi način doživljavaju i koliko ti dozvoljavaš da te oni upoznaju. Duboko onako. I ne biste verovali da... Se plašiš možda, pa... da se znaš sva. Da, ja se definitivno negde plašim i ne, naravno sad imam i godine i zrela sam, mislim, ne mogu baš da se upuštam kao klinka u neke odnose i tako to zdravo za gotovo sve da uzimam, ali mislim, moj izgled zapravo u odnosu sa mojim muškarcima je najmanje bitan. Mislim, ja sam uvijek tu pravi važna kao da ja sam kao bitna. Božala, svjesna sam sebe, da šta je. Da, i to je super jer je zato što je to moj manir koji je meni cool i koji ja namećem više spontano i više radi fore. Ali naravno, ako je muškarac inteligentan, on će to da provali i da bude simpatično. Ali najmanje u odnosima vašem u izvodi, ja nezahvalno je prosto za sebe da govorim kakva sam osoba, ali negde mislim da sam okej. Znači, nisi teška zavoljati ako neko umije napraviti? Moje najbliže osobe, imam par drugarica koje stvarno volim kao familiju, mislim, mi svakodnevno smo u kontaktu i baš ih onako volim nenormalno i baš smo bliske. Bukvalno za mene kažu da sam ja jedina osoba s kojom bi mogla da idu na kraj sveta i bilo gde koliko sam ja, da kažem, lagana. Sad možda to i nije dobro, ali ne volim da, život je suviše kratak i brzo živimo i ovako imamo dosta nekih izazova u životu i na poslu i prosto je tako vreme i sad stvarno ja kad dođem kući treba da se još svađam s dečkom, da se natežem oko neke gluposti. Meni je to toliko neinspirativno i ja po prirodi uopšte nisam svađalica. Vrlo poštujem tuđe vreme i tuđu slobodu i smatram da ako je neko moj partner, nije mi rob i ja njegov. Mislim, svi imamo negde prosto pravo na svoju intimu, na svoje vreme, na svoje neke obaveze. Tako da uvek kažem što ja ne radim drugima, ne želim ni da rade meni. Ko ti dao lice anđela, a u grudi kamen stavio? Gorela sam ja do pepela, gorela sam, ti me gasio. A gledajući u prošlost, da li sad ova Marina zna šta želi i kakvog muškarca želi pored sebe? Da. I toga se i plašim. Što? Zato što si ti baš dugo sama, čovječ. Ja sam dugo sama, moram priznati, zato što mnogo sam probirljiva. U smislu da bi ja sad stvarno stala ispred
I rekla, ovo je moj dečko. Ispred, ne mu kažem medija, to mi je najmanje važno i mislim, to nije ne treba da radim mog dečka. Ali da stanem ispred svojih prijatelja, pored se kažem, ovo je moj partner, stvarno treba da po nekim mojim standardima i naravno moram da sam luda zaljubljena u njega. Mislim, to se svakako podrazumeva jer ja jedino tako mogu da budem sa nekim baš. Ne zaljubljam se često, ali kada se zaljubim onda... je to to. A ti piješ, ali ti se udvaraju? Pa naravno. ali... Ali sam nedostupna. Nisam ti ja neko ko je za flertovanje. Naravno da, mislim, mi se udvaraju. Kako da kažem, sad to na Instagramu ja i ne računam, ali... Mislim, ne udvaraju se... Da ne zvučim ja prepotentno, kad sam negde bila klinka, stalno... Ja sam nekako bila ono slatka kao klinka i stalno sam imala... Stalno su ove muškarci negde tako gledali i ja vrlo imam neku mušku energiju, kao što vidite na mom Instagramu. Mislim, ja i treniram i stalno sam u tom i s muškarcima sam i to je negde moj odbrambeni mehanizam, pošto ja postavim se kao neki ortak, kao drug i ne želim nikakvu energiju da emitujem. Ok, kad sam ja na TV-u, kad sam ja pevačica, ali u privatnom životu ja sam... potpuno ne, druga, pa da, potpuno druga osoba. Sad ne boli, njegov dodir kožu boli, posle tebe prokleta sam svako. Gde me sanjaš, tu se stvorim, gde me ljubiš, tu izgorim, s tobom mojoj nesreći je lako. Hoću sada, pripremila sam ti, mislim, čitala sam komentare ispod tvoje nove pjesme i hoću zajedno da pređemo. Ajde. Naravno, previše dobrih komentara, ali ima i onih loših. Dobro, moramo ajde. Da ispuštujemo i loše. Da, nemaš problem sa lošim komentarima. Pa nemam. Ajde da krenemo. Ja mislim, ajde da krenemo od ovih dobrih, može dobro. Tako. Ajde. Zar nije sramota da je singerica prvi u trendingu, a ova pjesma puna emocija, što treba djeca da slušaju, šta se ovo dešava? Pa dobro, to je mišljenje, šta sad da kažem, tu kada je YouTube u pitanju mora da se uzme, prvo ja i da singerice nemamo istu publiku, by the way, tako da on dečko ima neku svoju foru, njega slušaju neki ljudi, očekuju od njega nešto drugo na nastupu, od mene očekuju nešto drugo i to je sasvim okej, tako da... Za sve postoji publika. Ali priznaćeš, evo možda sam ja pogrešno pročitala, kaže prvi ova pjesma puna emocija, šta ova djeca slušaju. Priznaćeš da iskreno mnogo nam treba zdravih tekstova danas. Pa i... Ajmo, kamioni, droga, sve to super, ajde, ispoštovat ćemo i sve te neke trendove, ali, znaš, zaboravili smo malo... Ja moram reći da se slažem da fale meni lično. Te pesme na kojima sam ja odrasla, kad sam, da kažem, bila ja tinejdžerka u pubertetu, da mi fale te ljubavne pesme, da na koje se ljubljuješ se, pa je ono, sve ta neka energija. Mislim, ne znam kako bi se snašla danas s ovim tekstovima. Generalno mislim da je to negde jedna cela svest jednog, da kažem, društva, jedne populacije, jedne mase, te neke generacije koje je sada da kažem, u pubertetu, ne možemo protiv toga, mislim da idemo, ako se to njima sviđa, ja ne znam. Opet kažem, sve ima svoju publiku, ali ja lično više volim te neke emote. Volim neku foru pesmu, nije problem, stvarno volim i kad se desi neka fora i ja sam imala izlete. To što je uvek... cakom pakom ovo sad pa, nedavno. Uvek, da, uvek postoji, to mi je baš cool. Naravno, ne možemo stalno ni kukati ni pevati o nekim ljubavima nesretnim ili nekom varanju, ali svega što je previše, to mi je onako malo možda smeta. Dalje. Kaže, nije loša, ali mi je dosta je stara Marina i njen hit Alisa u zemlji čuda. Mnogo je ovakvih komentara. Pa biće. Tek smo počeli, da kažem, ova pesma je negde najava za album, ali definitivno ćemo da zadovoljimo ukus svih mojih, da kažem, fanova od Alisa u zemlji čuda. Hvala vam, inače svima, koji ste uz mene od početka moje karijere, moram to da kažem, zato što postoji ta neka određena baza ljudi koja meni stalno piše i koji stvarno prate moju diskografiju od početka moje karijere, tako da... ja sam jako srećna i sad ćemo mi to sve da osnažimo, da povećamo, jer mislim da i oni zaslužuju to i ja zaslužujem. Mislim, u to vrijeme si bila broj jedan, iskreno. Da.
I onda sam se zaljubila, kao što vidiš. Eto. Vidiš da ne volim kad se zaljubim. Nije pametno. Nemoj, Marina, nemoj još malo, molim te, samo prođe ovaj album pa ti onda. Prođe album pa zaljubi se, ženo, pusti me više. Kaže, najbolja riba na cijelom Balkanu. Ajde iskreno da kažemo, ti nikad nisi imala problem da javno kažeš, ja to mnogo cijenim, najbolja sam riba. Pa dobro, ja generalno... Kao što šaljivo. Da, kao što sam malo... Pa, bilo bi stvarno neskromno da kažem. Ja danas pričam sa mojim trenerom, pošto zajedno treniramo i tako svi gledamo u gledalo. Kaže, Bože, što ja sebi dobro. On kaže, Bože, ja. I rekao, zavisi raz, dva, kod malo nakad nas neko sluša. Ali ja kažem, ja to volim, što bi sebe volimo. I on kaže, upravo je, ako ne voliš sebe, ne možeš da voliš i druge. To potpisujem. Tako da, i zato što ja stvarno nemam problem i s drugim ženama, nemam problem u muško-ženskim odnosima nikada, zato što ja stvarno sebe volim. I ne kažem da je samo važan fizički izgled i zaista mislim da je ljubav prema sebi mnogo važna. I s toga ide sve. I prosto tu stavljate neke granice i u odnosu sa nekim, da kažem, i muškarcem. Mislim, na tome se stvarno radi. Nije to tako uvek, nekad se to poljulja, ali definitivno to propagiram uvek, zato što previše se ljudima svašta nešto nameće i dosta je nesrećnih i tinejdžera i žena. I ja uvek želim da motivišem da budemo bolje, zdravije, zgodnije. Nisam ja, naravno, idealna, ali eto, koliko god ja mogu da imam neki uticaj i sve to što ja propagiram kod sebe na Instagramu, ako neka, da kažem, javna ličnost mogu da utičem, ja se stvarno trudim da utičem na najbolji mogući način. Ali stvarno, ništa gore od žene koja nema samopouzdanja, koja kritikuje drugu ženu, jer kad se to desi, ti znaš da nešto moraš da mijenjaš na sebi. Sam zadovoljnom ženom koja voli sebe, zaista nikad ne možete da imate problem. Ja oko sebe imam stvarno samo takve žene. Moje sve drugarice uvek kažu su stvarno meni prelepe, prezgodne, sposobne, pametne i nikad u životu ne možemo da imamo jedan s drugom problem. Tako je. Nikada. Je li nekad neku tvoju koleginicu se ne izradi nerviralo to što ti tako javno da ćeš kažeš najbolja sam riba? Pa ne znam, iskreno, niti me zanima. Najbolja sam riba. Nisam razmišljala o tome. Ajmo dalje. Kažem, stvarno mi nije jasno zašto nije popularnija Marina. Kaže, imaš sve. Maki, šta to kažu? Šta to fali? Dosta moram priznati da je previše komentara na tu temu. I definitivno sam ja neko ko je pravio zaista greške. Kada je moja karijera u pitanju, ja sam dosta menjala negde svoje timove i menadžere i prosto nisam bila konstantna i menjala sam svoje ambicije. Jednostavno, prosto takav mi je bila sudbina. Mislim stvarno da imam sve elemente. I to je očigledno, šalim se, ljudi će misli da sam ja luda. Zaista mislim da nisam samo dobro postupala i pravila dobre neke odluke u karijeri i prosto, kao što sam rekla, da mi to nije bila primarna, sad najvažnija stvar, da budem najbolje, meni se stvarno, evo koliko ja, kažemo, volim sebe i hoću da budem uvek bolja, ali nikad me nisu zanimale druge koleginice, niti da budem najbolja, niti da se ja sad nešto kao takmičim, niti da sad imam ja... Nisam nikada bila fascinirana tom karijerom i nikad nisam bila žrtva svoje karijere. I zaista poštujem i cenim sve koji to rade i stvarno ovo je jedan ozbiljno težak posao za ženu. I ja skidam kapu svakom ko je prošao taj put. Ja ću da se upustim onoliko koliko meni dozvoljava da se ja osjećam komforno. Pa vidjet ćemo šta će da bude, ali smatram da samo kad usmjerite energiju dobro i uživate, i dok uživate kad to radite, onda rezultati će doći. Evo jedan isto sličan komentar, kaže, ja mislim da nema osobe na estradi koja je snimila toliko pjesama, a da nije zvijezda i da nema hit. Mislim, ovo je sad hate komentar, ti itekako imaš hitove, ali opet sa druge strane, previše si pjesama snimila, to znaš i sama. Pa jesam, da. I snimit ćemo još toliko. I bolet ćemo si još toliko. Jeste, iskreno, u toj pauzi koju si ti napravila, znaš kako, estrada je, što kaže, u bara puna krokodila i ti si se jedno vrijeme povukla i svi su komentarisali, eto, nema je nigdje, nestala je, ona će sad da batali svoju karijeru. Jesi možda u tim trenucima vidjela najbolje ovaj... Ma, mene uopšte estrada ne zanima, niti sam ih slušala i niti me zanima šta misle. Definitivno uvek sam se ponašala onako kako sam se osjećala. Stvarno, mislim,
Nisam ništa radila na silu, prosto neki periodi se nisu snimale pesme, neki periodi sam pravila možda ne baš prave izbore, to je sve normalno, bilo čime da se bavite, ali prosto sam, da kažem tako, eto, ja sam se ponašala kao što sam se osjećala, nekad mi se nije dalo, nekad mi se dalo. Dala si sebi vremena? Dala sam sebi vremena i mislim da je to sasvim okej. Okay. Da, i to se sad osjeća i tek ćeš sada napraviš čudo. Drago mi je da se osjeća, drago mi je da se osjeća jer ja osjećam u sebi promenu i onda ja pitao tako moju drugaricu prekolicu. Ti vidiš ovako objektivno neku promenu kod mene? Kaže, da, kako ne, i te kako? Kaže, ali čekaj, sad ti Vera da ne znaš i da ne znaš šta je ti pričamo svaku noć. Jer ti vidiš neko kod mene, to kaže. Pa kako ne si ti normalna, je prvi put vidim da si ti pevačica, kaže na meni. I uopšte nema utisak da si ti pevačica, uopšte ne iskorišćavam prvo da mi pevaš. Kaže, i ti nikad ne pričaš o tome, jer stradi na muzici, ja kažem, pa da upravo si i sad se zezam, ja kažem, viš kako sam se sad ubacila u taj mood. Ja, vidi da ti znači podrška kolega. Odgovaraš da, na svaki komentar. Znači mi kako da. Ne, mislim, ja stvarno mnogo volim te svoje koleginice i imam lepa prijateljstva. I mislim da, mislim kad kažu kao ne stradi, to noževi, mislim, postoji u svakom poslu negde sujete. Ja se stvarno nikad time nisam bavila, meni iskreno to smešno i da komentarišem. Jer nisam ušte taj tip, iskreno mene baš briga, poštujem svačiji uspeh, podržavam i stvarno se iskreno radujem. Tako da mi je drago. Mi nije sad krivo što ja njih nisam podržala. Jer ja... Ne, jer da, jer ja sam neko ko recimo taj Instagram i društvene mreže, ja uopšte je to koristim samo da ja nešto objavim i uopšte ne gledam druge, ništa nekome, mislim, ne koristim to za neku komunikaciju, nego više informativno za to što imam, danas sam nebitno trenirala, izbacila pesmu, ja sam tu informaciju pustila i zatvorila Instagram. Onda kad otvorim, kažem, Bože, trebalo bi malo i ja da pišem ljudima. Za kraj da mi kažeš kako kanališeš tu energiju? Toliko neku vrcavu, poletnu energiju imaš, sve to treba, znaš, ispratiti. Treba, pa ne. Imam razne metode, ali nećemo otkrivati sve. Volim da spavam i jednostavno, kao što da te treniram 3 sata svaki dan, to je očigledno i hoću da kažem ovom prilikom da pokrećem aplikaciju sa svojim Vukom, trenerom Vukom Rankovićem, on je evropski šampion u bodybuildingu. Ljudi već znaju na mom Instagramu i radimo Fit and Fabulous, zapratite na Instagramu. Ja sam sada na svojoj body transformaciji, evo sada mi je 4. nedelja, moram priznati mi jako teško. Nije zahvalno, ne jedem, jedem samo proteine. Toliko treniram i svašta nešto, ali hoću ljudima da pokažem kad se nešto zaista zacrta, da može da se ostvari i da negde, eto, koliko god mogu utičem na njih, da oni uvedu neke navike i da zavole to. Stvarno, da zavole. Ja sam dosta u svojoj okolini pomogla, da kažem, pomogla, nekako motivisala ljude i baš su mi zahvalni. I dosta mi je devojaka pisalo kao, jao, šta jedeš, koje vežbe radiš za ovo, koje za ono. I onda smo stvarno napravili prelep jedan program u koji ja verujem prvenstveno, eto, ljudi će da vide rezultate na meni i mislim već i sad vide, ali da. Baš nikad bolje nisi izgledala. Da, ma vidit ćete vi za 4 nedelje 9. novembra kad ja završim ovu moju ishranu. Ako do tada... Kako će spotovi da budu? Pa biće, ja sam to negde tako i planirala. Ali dobro, volela bi da svi eto, prosto pođu tim putem i mislim da je to najbolja stvar koju čovjek za sebe može da uradi. Ošte nije sad važan izgled, važno je da eto, kanališete energiju, uradite nešto dobro za svoj um i telo i stvarno da učinite da taj sat, dva, koliko ste u teretani, da vam prija. Ima da tvoj spot ona kada si skroz gola na konju. Da. Ja ti želim da svaki spot bude takav. nećemo. To je bilo samo za tu scenu. Ali umjetnički je bilo. Pa jeste. Mislim, nisam gola, ali izgledalo je kao da sam gola. To je bila fora. Tako da... Za kolica malo pa maša. Da. Bilo mi žasarom se upućem. Hvala ti puno. Nekako se uvijek predivno ispričamo. Malo prije sam ti rekla da je večeras puno, da te podgorička publika nevjerovatno koliko da, te voli. Da, jako se radujem. Da, eto, nije me bilo i da, rekla si mi da je krcato večeras. Ja dočekam da izađem. Pa vidjet ćemo. I kada otprilike očekujemo album? Pa evo, radimo na tome, mislim da će do nove godine. Sad da li će da izađu sve pesme odjednom ili ćemo da izbacujemo 2 po 2, vidjet ćemo. Nestrpljiva sam, bolje da me vežu u neku sobu, da me zavežu i da me ne puštaju dok sve to ne završim. Ja to od vas sve, ali dobro, smirit ću se, meditirat ću, spavat ću, zaključit ću se i bit će sve okej. Okay. Hvala ti. Hvala i vama. Želja mi se budi, ostani još malo, krila bi tajne, poduže da nudim, tebi nebitno koliko niže. Mogu da se spustim, čujem da zove.
Odmaću mi ime, bez koda ključi, rukama svojim oši me tu, tu, ljubi me tu, stupi na kurva, stupi su. Znamo da ste zavoljeli naš modni žiri jer pažljivo biramo one koji bez lake na jeziku ocijenjuju izgled poznatih dama sa javne scene, a uspučujemo i po neki koristan savjet. Ovog puta influencera Radona Bakića stavili smo na slatke muke, a on je vrlo hrabro odgovorio na naš izazov. Pa, ko je blistao ako je doživeo modni debakl? Drage poznate ličnosti, nemojte se ljutiti jer na kraju krajeva sve je ovo show business. Let's go. Reci mi, je li ti prija ili ti smeta epitet najkontroverznijeg influencera crnogorskog? Pa ne znam koji još postoje influenceri crnogorski, tako da koji god da mi se stavi uz influencer, to je super. Dobro je dok je taj naziv. Ne prestaješ da šokiraš javnost i dalje sa svojim fotografijama. Da, sad, voliš ovaj, da, sad radimo nešto, mislim, radim nešto još bolje. Mislim, iskreno ti kažem, ovih mjesec dana sam bio baš zauzet. Uopšte sam i rijetko postavljao, totalno sam algoritam promijenio. Tako da, ovaj, sad ću da se vratim na traku. Jesi li svjesna svog utjecaja, iskreno? Pa iskreno, najviše to djeluje na mene kad face to face, kad mi neko priđe, reakcije ljudi u stvarnom životu. Jer i sama znaš, mnogi ljudi imaju brojke na društvenim mrežama, po pola miliona i tako to, ali ništa se ne vrednuje ako tebi ljudi od različitog životnog doba ne prilaze. Meni prilaze i djeca, a i majke, a i očevi, znači svakakvo ono age limit da mi čestita na nečemu i onda tek tada u tom trenutku ja u stvari kažem ok, to je to. A sad bi oni hejteri rekli na čemu da ti čestite, a ti ćeš reći šta? Pa ja ću da im kažem da uđu i da malo zoomiraju slike, ovaj, oni znaju, oni najviše znaju. Poznat je naš modni žiri, da. Ti si rado viđen gost kod nas, jesi li spreman, ja sam ti pripremila, izdvojila par fotografija, nadam se da nećeš štediti riječi. Pa nikad, ti znaš uvijek, ja uvijek probleme neke imam. Mislim, poslije prvog našeg modnog žirija, to je nastao haos. Je, i mene i tebe su zvali. Jeste, ali jeste, jeste. Što kažu, mislim, ovo je to show business, ljudi, ne možete se ljutite. A ne, ljudi ne trebaju da primaju k srcu. Mislim, ja prvi ne bih primio k srcu neki komentar. Svi imamo neke loše izlete, da se ne lažemo. Upravo, ako ja bih prvi mogao kažem da su moje neke prekone fotografije grozne, razumiješ? Također. I ne bih imao problem, ali ljudi očigledno ovaj, to povezuju sa nekom ličnom prirodom. Sujetni su ovdje ljudi, nažalost, previše i niko ne pripada pa kritiku. Mislim, jeste, ono, kažem ti, povezuju to sa nekim, ali ja nemam zlu krv ni prema tako kome. Ono. Ja te stvarno znam privatno i vjerujem u to. Ajmo, znači, za početak imamo Milicu Pavlović i Teu Tajrović. Kao što vidiš na slici, tu imamo dva slična kostima, da ne kažem ista. Mislim, ljudi su pisali da su to dva ista kostima, ali ja ću reći slična. Radio je Bojan Gontur, znamo ko je u pitanju jedan od najpoznatijih modnih kreatora. Sad, ajde da kažemo da ova prva slika može da bude sličnost, ali ova druga, šta je onda to? Pa, znaš to su, šta? Prema mom mišljenju, stvarno slični kostim. Ja iskreno, ja moram da ti kažem šta je meni u glavi. Prvo, Bojan radi sa savršenim materijalima. Sa jako kvalitetnim. Čak je jedan video od Milice otišao viralno u svijetu. Ima neki plavi kostim. Ljudi su komentarisali tu svašta, ali kako taj kostim izgleda na tom videu, to je savršeno. Ali šta je meni u glavi? Ja mislim da je njemu Milica došla sa nekom idejom.
da mu je rekla šta želi i mislim da se Teji to svidjelo i da je čovjek urodio isto. Misliš da je Teja to iskopirala? Iskreno da, mislim podijeljena su mišljenja, ali meni Milica bolje izgleda. A više meni Teja bolje izgleda. Pa da, ali ti sad ne voliš, ti voliš mršave žene, ja volim žene s podijeljama, tako da... E, ali zgodna je i ona, samo što mi je, ne znam, možda zbog neke, nemam pojma, čitave scene. Ja više vjerujem Milici, ovaj, Teji Tareviću kao on Shakira vibe-u nego Milici Pavlović. Pa, to da, te je mnogo je eksplozivnija, a Milica je ono forced to be. Milica se trudi da bude eksplozivna nego što zapravo jeste. Ona ima ke energiju, ali se više trudi da bude ta, mislim da je preko glave svima sa love turnejom, love simbolikom, ono kao... Svi mi smo love-ovi, ali kao... Da, mislim stvarno, ali stvarno nobody cares, kao... Nije to stvar koja kupuje, pogotovo evo moju ili tvoju generaciju, mi koji imamo po 20 godina, znaš, nikom ne interesuje to. Iskreno, dosta se promijenila, tako da ne znam šta bih ti rekla. Pa to, ovaj, i znaš šta, meni ona uvijek bila najbolja samo kad je snimala pjesmu, kad nije davala intervjue i kad nije previše pričala. Ovaj, tad mi je stvarno bilo najbolje, zato što je uvijek imala super pjesme, super spotove. I ovaj, sad kako je krenula, malo je ono stvarno. Ne, ona je ozbiljan profesionalac, kad je karijera u pitanju, tu nema šta. Da, ali evo, znači, kakav je tvoj, da li bi rekao da je čovjek odradio iste kostime? Pa da, itekako. Ali opet ti kažem, meni Milica je zlava skuplje. Ili dobro. Možda su ovo je screenshot kako Teja igra, a Milici su slike obrađene. Pa i to ima. Da, u stvari možda je i to. Zato što su Milicine slike pro, a te je samo skrinovana. Uglavnom imao se prilike da ispratiš i da vidiš. Ceca je druga slika. Ovo je sa jednog koncerta. Haljina. Da. Pa dobro, ona je standardna katastrofa. Ali u stvari, i ono što je dobro u svemu ovome je što su sad praznici. Pa ljudi mogu neki dizajn da koriste kao inspiraciju za njene stylinge. Za ukrase u kućama. Mislim, čudo, takva velika zvijezda da nema nikog ko ili ima ili nema da brine o njoj. Pa mislim, ove šiške mokre, kao ne znam da je neko glavu potopio u lavori, rekao izađi da pjevaš. Mislim, stvarno tako izgleda. Ne znam, znači stvarno katastrofa. Ona, a ima jako zgodno tijelo. Ja bih volio da ja nekad kažem ovo mi je okej. Sad da ne ispadnem toliki dušman, ona sam, nikad mi se ne sviđa što nosi, nikad. Ali, mislim, sve mi je grozno, sve i ove čarape koje se presijavaju. Ali eto, kažem, nova godina, ukrasi, ovo je super tapeta da se skine. Vjeruj mi da se stavi na neki sto, onako kad se pije kafu, ozbiljno, pa da. To mi je jedini potencijal ima. Dobro. I sjenka, i sve, ne znam. Volim ja nju sa šiškama, znaš? Ali vidi ove šiške, vidiš kako se vidi ovdje. Ne znam ima li ona frizer. Je li to na dogradnje? Pa neka, mislim, ono, kažem ti, lavor usput. Možda samo dok se potapalo su lipili, a stvarno je loš. Stvarno je loš. Ja mislim da ona i zna da je ovo loš. Kad neko njoj pokaže ovu sliku, ona ne može da kaže da je ovo dobro. Misliš da neko kaže? mislim. Jer mislim, stvarno da bi ljudi, poznate ličnosti oko sebe, trebali da imaju ljude koji će dođu i kažu na što ližiš. Ja bih joj rekao, ja joj govorim. To su ljudi koji ti stvarno žele dobro u životu. Jer ne može, jer ja iskreno mislim da nju svi tapšu po leđima. To su ljudi koji njoj uzimaju pare. Da. Jer nju neko mora da obuče. Mislim, ja ne znam prvo gdje se ovo prodaje, a onda ko to kupi. Ali gore mi je da ti daš pare za ovo. Svataš, ona mora da je platila nekog da se žena ne bavi time, a očigledno ni ta osoba se ne bavi time. To si dobro rekao. Očigledno. Mada, u stvari, ja imam pretpostavku ko nju oblači, ali ja sam se posvađao i sa tom ženom. Da. Dobro. Bravo, da. Dobro. Tako da sad mi je sve jasno. Sad, a ko je oblači? Evo, sunce si je, da. Elena, mislim da se zove ta žena. Je li ona nova ili već dugi niz godina se bavi? Mislim, posljednjih 10 godina, tako. Ali čudno, svi oni obuku svakoga drugog okej. Stvarno, ne mogu da kažem. Svakoga drugog obuku okej, samo njoj, ne znam. Možda i nisu našli još uvijek tačku koja njoj stoji. Jovana Pajić. Ova cura mi je preslatka. Yes. Ovo mi je stvarno preslatko. I jako je lijep, ima jako lijepu kosu. Nakit, te mršave ruke. Sviđa mi se ovaj top. Mislim da je ovo jedan dizajner, ovaj lokalni. I evo dokaz kako žena može da bude obučena od glave do pete, da nije vulgarna, a da je seksipilna.
Ja, modno stilizovano. Mislim da se ne varam, ali da ona nosi nekog dečka iz Beograda. Mm. Što on čak nije, mislim, ni dizajner, on pravi ovako samo stvari. Ako je talentovan što ali ovo je top. Tako je. To je to kad prepoznaš, ovo je top i ona mi je kao model neki. Super. I crna je bila, ovo mi... Uvijek ne pogrešimo. Da, bukvalno ne, neki Prada vibe mi daje. Mm-hmm. I ovaj nakit, stvarno preslatka je model. Marina Visković, evo je Marina. Iz novog spota. Pa, ona ima jednu ženu, što je super oblači, inače. Ovo ovdje mi je malo demode. Demode mi je, mislim da ona... Ali ona je htjela da postigne taj španski... Ne, mislim da su oni, da nisu imali sredstva za Dolce & Gabbana, pa su htjeli to da naprave. To mi daje taj vibe. Mislim da, opet, svi pjevači imaju i mogu da ulože u sebe. Ja da se bavim pjevanjem, mislim, vjeruj mi, ono, da mi je do spota ostajao bih bez ičega, samo da to bude najbolje, ili ga ne bih snimao. Ali ona je toliko zgodna da ono što god obučena nije... E, pa nisam je gledao, ovaj, stvarno uživo i to onako, ali... Vjeruj mi, znaš kako žena izgleda, juče smo radili intervju, žena je prezgodna. Pa eto, onda je to i bitno na kraju krajeva. Da, onda je to i bitno, onda kad je... obuče, ona će da bude... Jeste, onda neko kad obuče što god, to je dobro. Uglavnom, nije ovo strašno, znaš, meni je ovo kao taj neki, pa taj da, vibe. Inspirisali su se, eto, sad je baš Dolce & Gabbana imala reviju inspirisanu Madonom, tako da... Dobro. Samo me posjeća. Zek Aleksić, mislim, šta reći? Super, naslikamo super. I sviđa mi se stvari, sviđa mi se što se ono sad fura na Balenciagu, na Rick Owens, ajde. Bolje... Da li ovo njoj stoji, brate? A znaš šta, bolje i to... jer je obučena, prekrivena sva, nego da se ona sama sebe oblači, iskreno da. Ti kažem. Iskreno, ona nije definitivno Balenciaga, ona nema taj vibe, ali mi je i ovo bolje nego, na primjer, iskreno nego Marina. Mm-hmm. Iskreno ti kažem. Bolja mi je seka. Dobro. I ova posljednja pjesma je top. Stvarno. Da, da, super su je pjesme. Evo je Zorana, poznata influencerka. Pa meni ona, iskreno... Potpuno je ona nekako pala u drugi plan. A meni ona nije izašla iz Stardivariusa. Ona stvarno... Ona je tu ušla, ostala zauvijek. Zaglavila se među njim vješalicama. Stardivarius i tu je ostala i mentalno i... jako mi daje neki negativan vibe. Mm-hmm. Uopšte... Jedna stvar mi se ne sviđa. Ona je htjela, pored, pored žutog taksija kao 2015. Helanke, Jordanke, ne. Da. Ne, ona mi je pravi onaj downgrade. Mm-hmm. Pravi downgrade, kao ono kad se svi gotive pa se spustiš, ma dobro, možda nju i ne interesuje više. Mislim, ja ona je htjela da se uda za nekog fudbalera. Pa da. Mislim, nije se udala, ali je na putu. Vidjela svoj život van Srbije da. I van... naših prostora, tako da je to istavno bolje živjeti u BG-u sa futbalerom koji top zarađuje nego živjeti u Ohio sa futbalerom koji je tu middle class. Mislim, šta imaš od toga kao? Pozbiljno, bolje biti sa nekim beogradskim futbalerom koji top, koji pun love. A možda neće? Pa i to što kažeš. Možda i neće. Možda je ona njih ili oni nju neće. Znači, to ima svoje. Možda i neće, stvarno. Ali pa ne bih ni ja htio. Svako neko oblači, iskreno ti kažem. Dobro, uglavnom nije ti neki utisak. Ne. Teodora Džeharović. Isto. Isto dizajner. Ne znam sad da li da ti kažem, u stvari reći ću ti. Meni je ona ovako uvijek bila okej. Okay. I uvijek mi je, ako me pitaš Ema ili Teodora, uvijek bih ti rekao Teodora. I ja. Uvijek. Ali skoro, mislim, presmiješno stvar, ali iskreno briga me. Ja sam nju nešto pitao. Za neke stvari gdje je uzela, jer mi se svidjelo nešto što je radila, neki nakit je imala. Gdje tipa sve poruke gore su bile ono okej, okay, nešto smo se davno dopisivali. I ona tipa meni uopšte nije odgovorila na tu poruku, gdje je kupila neku glupost ovako, recimo neki nakit, shvataš. A ja sam bio tu da odgovorim na neke stvari. Jel ti ranije odgovarala? Ma da, mislim, se razumijemo, nije nikakav sad stvar dopisivanja mene i nje, nego prosto u tome zato što... Nema ipak ona to pokriće da bude nadobudna. A nije ona nadobudna? Kako? Pa meni daje taj vibe. Mm-hmm. Meni daje taj vibe i u poslednje vrijeme se grozno oblači. Grozno mora da izađe iz emo faze. Ona nije
ona nije benga. Ona mora da shvati, ona ide na taj vibe, ona to nije. A koji je ona vibe? Pa ja bih ti opet rekao, ona ima mogućnosti. Ona ima mogućnosti. Ona je prezgodna. Ona, svako ko se bavi ovime ovoliko dugo, on ima top pjesme. Mm. Ona ima mogućnosti da uloži u sebe, ali konstantno neki pozamanterije, neki kristali. Ona može, peva može da nosi Bojana. Mm-hmm. Ona može da ga nosi. Tako je. On je top naš dizajner. Shvataš? Ajde, ovaj styling mi je okej. Okay. Ovaj konkretno što si mi pokazala. Mm-hmm. Ovaj mi je okej. Okay. Ali, inače... Ne, kratka je ove dovde wannabe Kanye West boots, ne. Korset joj ispada, ne sviđa mi se. Dobro, Nataša Behvalec. Predivna, iskreno. Ona nikad ne greši, iskreno. Mislio sam da si mi poslala nekog top modela. Prelijepa. Eto, vidiš šta ti je žena, obična neka koža, zakopčana. Dobro, ona ima sestru koja je baš dugo u tome i ozbiljno se bavi time. Toliko jedna lijepa žena, toliko... Aha, ovo je naš dizajner. Jeste. Top. Toliko lijepa žena, puna ukusa. Ona ovako da se pojavi na bilo kom red carpetu, fashion weeku u svijetu, svi bi stali i mislili bi da nosi ono, Rikovic. Ona je baš lijep predstavnik svih nas. Sa Balkana. Predivna je, ona je stvarno, ja ne znam ko može da kaže nešto loše za nju. Predivne pjesme, predivna žena, harizmatična, duhovita. Jest. I san mnogi što se kaže. Jeste, i predivna je uživo. Mm-hmm. Predivna je uživo, yes. Ovako i jako je kulturno, tako da. Radojka Kesić ili Darbu Omar? Ja nju neću da ti pljujem, znaš, zato što sam je vidio na aerodromu jedan put i top izgledala. Baš sam njoj rekao, ti super izgledaš, kao pogledala ono, kao i ti isto, ne znam šta je sa slikama, generalno kad nju slikaju. Dobro, ona stvarno uređuje slike, Radone, previše. Da, mislim, stvarno da, ali... Ali njena energija, vidi, on ima takvu energiju da njoj sve oprošteno. Ja sam ti rekao, ona je uživo toliko slatka, toliko je... Preslatka mi je bila. Prije 3 godine sam mislila, kažem ti, na aerodromu na nekom leku. A da li ovo njoj stoji? Pričamo, ne, znači, ajde malo da batalimo to kako su oni ljudi, osobe, šta li već, nego ajde malo da pričamo o svemu. Ja mislim da ona kad izađe i kad krene da igra ovome, kad se ovo sve razmrda sa nje, ove rese i to i kose, kad sve poleti, kad ode, da to dobro izgleda, da izgleda zanimljivo. Iskreno. Dobro, ajde, vidim da si na strani totalno Darevu Marem. Crnogorski sanjar, meni je ona stvarno žena koja se najbolje obluči u Crnoj Gori, tačka. Kad su influenceri u pitanju? Jeste, vam je to. Uvijek skupo, uvijek to izgleda čisto, pedantno. Ona mi je kao ono Emily in Paris. Mm. Ona mi je ovdje kao, ona se Tijana zove, Tijana. Je najno ucinj, ali sa nekom, ne sa pežurativnim naglaskom, naravno, nego ovo mi je fenomenalno. Evo, ja bih je ovako stavio u 5 modnih magazina. Mm-hmm. Jest. Stvarno, svaka čast, eto, vidiš kako žena opet može da postigne sve i sa porodicom, i sa poslom, i sa svim. Tako. Opet može da stane i da ja pretpostavljam da ona baš ovako nije išla negdje, nego je ovo opet... Stala da se slika, što ja jako cijenim. To je trud. To je trud i to je želja i svaka čast. Samo tako treba da nastavi. Nastavak druženja sa crnogorskim influencerom gledate u srijedu. Sa Radunom smo prokomentarisali i aktuelna dešavanja kako na američkoj, tako i na balkanskoj showbiz sceni. Ne preostaje mi ništa drugo nego da vam se zahvalim na pažnji i pozovem da budete uz nas i sutra u isto vrijeme i na istom mjestu, a do tada ne mijenjajte kanal televizije E!